I danas ćemo snimati Piano Thrillers. Ne znam baš kako se izgovori i da krenemo. Šta je ovo, majko mila? Da krenemo ponovo nešto me iznijelo iz takta, ne znam šta je ovo bilo s brojevima. Odjednom se pojavilo one neke crtice, nisam znala šta da radim. Joj Bože, rekla sam, ne znam šta mi je bilo. Moramo krenemo. Vratila sam se, bila nešto dugo čekala za pić. Pozdravim Darika Bahtića. Jel Bahtić? Ma ne pitajte. Darik. Marko Njuče. I crkla sam. Evo nas, vratila sam se na reklame. Vidimo se, sad ću da prebacim jednu igru i da se vidimo. Evo, vratila smo se. Prebacila sam zašto me ova igrica jako iznervirala. Neću da poludim ovdje. Igrat ćemo Cat Simulator, kako nije igrao, preporučujem ovu igricu, zašto je meni jako smiješna, ne znam šta mi je bilo. Evo, pogledajte ovo, pričkajte. Neke poruke Weber, ne znam šta je ovo bilo. Hajde da krenemo. Puta mi je ovo spaseno, treći, ajoj, da tu da dok mi stignemo. Ajmo kuću napspat. Gdje je Cuko? Nisam vam javila da sam ja tek početnik, nema nijednog videa na mom kanalu. A sad će biti ovaj prvi video. Nisam shvalila ovo. Evo je moja maca u patikama. Neću se uništi. Gdje je ovo? Ovo je nečija sobica.
Vidi kako je lijepo uređeno, sam što je ovaj znak ovdje pao. Majko. Čuk, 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 čuk. 3 sad. Bum. Zato se neću imati nikakve igrice na ovom internetu, zato što sam nabavila potreban materijal, 3 stvari za to. Treba mi moja posebna sobica, studio moj, to kad dobijem više godina to ću radit. Samo da vam javim, nemojte očekivat, tako da... Evo facecam će biti zato što ja radim na nečemu potpuno drugom, ovo nije preko kompjutera, ovo je preko mobitela, ovo su mobitel igrice, preko Play Store-a sam instalirala. Bit će nekog Minecrafta, neće biti pravi Minecraft zato što njeg treba kupiti, a skupljam para za to. Treba da ga kupim tako, očekujte ga za 2 godine. Pa ako se pitate zašto, zato što usred 14 maraka košta. Dok ja to skupim, treba mi, dok ja to fino obavim tamo u radnji, znaš. Dok ja to skupim, pa potrajat će malo. Dok da vam navim, evo naša mačkica, luđatkica. Ja mislim da oni youtuberi što snimaju samo za pare, ovaj Serbian, Logan, Muđa, što snimaju za pare, to svakom prijalo, zar ne i vama je prijalo koji pratite da vam je malo para preko YouTube-a zaradite. Ja sam preko subscribera zaradim ako bi ko dati, a sam da niko neće dati. Znam, glupa sam, youtuberka. Vidite kako sam smotana, majko mila. Malo da pregrebrim ovo. My favorite toy, moja omiljena igračka. Krenemo dalje. Mrzovoljna sam nešto, ne znam šta mi je. Ustala sam rano. Ne znam da poludit. Imam obaveza neki mnogo. Ovaj klip će biti 10 minuta. Manje od 10, ne znam. Koliko stignem uradit. Da samo znate. Ja koliko stignem, vjerujte, ja ću to uradit za vas. A i za me još ne znate, niste me upoznali. Da me upoznali, pretite me na moju Facebook strancu Ežeta Šabanović. Budete pitali otkud meni YouTube kanal, otkud si dobila ideju da snimaš, pa od mog rođaka Tarika Bahtića dobila sam ideju tu, on snimao bio, svidjelo mi se kako 3 već klipa ima, eto snima sad GTA multiplayer, ne znam da li snima uživo. Koje su ovdje poruke stizale, to ćete vi vidjeti tamo na njegovom, to će izaći tamo, on je javio što on snima, ja snimam. Ja sam snimam na mobitelu, on igra multiplayer tamo, ja igram ovo sranje. Vidite kako sam baš bezobrazna. Već vam neću više. I mačko. Gdje ćeš mačko, neću dole. Znači nešto da vam pokažem smiješno veoma. A prvo da poobaram jer će me odmah napast, neću moći. Obarat, sačke. Bum, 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 bum. Ode sve. Tvorimo ormar, vidimo gdje ima parica.
Šta je ovo? Don't fit, ne znam li ja samo šta. Čekajte. Čuka me neće napast, sve dok ja njeg ne napadne. A znate, ta mačka uvijek napadne cuku. Čuras. Dobro je. Pa nisam pala na njeg. A morate pasti na njeg, neću vam ništa. A pokazat ću vam zašto se ja bojim tog cuke. Ali ću nešto radit, vidite. Evo vidite, skoči. Vidite malo facecam mi pošto mobitel. Vidite, skočila sam, ništa. Miren ko bubica. Sad, gledajte ovo. Travis, wake away. Skupimo novčić. Bang, bang, bang. Run, run. Trči. Run, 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 run. Run, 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 run. Ne možemo da fatiti moja sreća. Hehehe. Tako, čuki, loptu. Će li ići on to? Će doći? Znači, loće na mamu sobu. Pa sam se dobro naglasila. Meu. U 11 minuta već snimam. Evo na kraj da me udari cuko. To je za kraj. Ajde, sam pokupim dijamantić. Ovdje ovo kićo i kića. Vidi, bum. Au, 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 au. Au, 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 au. Hvala na pomoći. Au, au, au. Subscribeujte, šerujte. Pretplatite se na kanal. Komentirajte, posjetite moju Facebook stranicu Žeta Žabanović. Ništa YouTube, ništa to. Da znate. Vidimo se u idućoj epizodi. Vidimo se u idućoj epizodi. Pozdrav!